Naknada je ostala nepromenjena i ona važi od 1.1.2010. godine. Mi je nismo menjali, ostalo je dinar za fizička lica po metru kvadratnom i 3 dinara za pravna lica. Znači, shvatamo situaciju, nismo išli na povećanje tog zelenog dinara, eko dinara i kako ga već u narodu zovu, ali naknada je dakle ostala ista, nepromenjena. Jedina je razlika što sad ne naplaćuje sve informatika, nego, kako sam rekao, za fizička lica ostaje informatika, a za pravna lica Gradska poreska uprava.